Žaba čita novine. Jovan Jovanović Zmaj. Sedi žaba sama na listu lokvanja. Od žarkoga sunca štitom se zaklanja. Da novine čita, to vam slika kaže. Al ne može da nađe što joj oči traže. Znate već o čemu žabe brigu vode. Hoće li se skoro odseliti rode? Nadam se da vam se dopala pesma koju sam čitala. Ali bojim se da žaba nije uspela da nađe vest koju je očekivala. Šta vi mislite? Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte adresu u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, pesme ili basne, budite mi dobro. Zdravo!